know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Baby, don't think I will save you, but I'll tell you the things we can do. Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u naš novi video. U ovom videu ćete gledati našu noćnu rutinu na putovanjima. Dakle, što mi to radimo kada odemo na putovanja i kada padne mrak? Neke navike koje nosimo svuda sa sobom, neke stvari koje uvek radimo, nešto što smo radili samo na ovom putovanju. Bilo kako bilo, krećemo od večere koju smo mi već obavili, tako da vraćamo se samo malo nazad na večeru i onda nastavljamo sa našom noćnom rutinom. Stigli smo na večeru, čekamo da nam stigne pizza, oboje smo gladni. Znači, proveli smo danas dan na plaži, kupali smo se, sunčali smo se, to jest putili smo i mazili smo se blond. Penzionerski. Šta je bilo, bando? Šta je bilo? Stigla pizza, a? Ej, ali to je za nas. Žao mi je. Ajde, kući. Ostanite tu, ako ostane, daću vam. Kakva pizza, Bakiju? Pazu. Ej, to ne volim. Beži, to ni Keniju ne dozvoljavam. Ajde, mak se dole. Vid. Posle večere, jako je bitno da, šta, u trudnoći uzimate vitamine. Ja ih imam 4, pijem gvožđe C, E i polnu kiselinu. Ništa za pamćenje. Bravo. Trebalo bi to da ubacim. Ja pijem vitamine, ja pijem gvožđe. Nije mi bila sjajna ovaj krvna slika posljednji put, tako da... Ništa. E, kad smo to lepo završili, sada malo da vidimo šta ima na društvenim mrežama, odgovorimo na neke mailove, poruke, to znam da traje nekad 5 minuta, nekad 55. E, kad smo to završili, proveravamo plan koji imamo za sutra. Uvijek napravimo plan pre putovanja, znači uvijek znamo gdje ćemo, koji dan da idemo. I na osnovu tog plana spremimo stvari za slikanje. Ovako ih spakujemo u ove kese i onda nam je na... Dobro, njih ima nekoliko, nije ovo jedno. Onda ih spakujemo ovako tu, znači stvari moje i Majine, ovako za jednu sliku, u torbu i onda nam je lakše da funkcionišemo sutra. Još jedna stvar koju radimo, to je spremno što zima da obučemo sutra i pakujemo kofer ako treba da idemo dalje. A sad treba? Što je sutra, da. Tako da, samo moramo spakujemo stvari i onda pravac tuširanje i sve ostalo.
pranje zuba. Ove dve, zato što su super za putovanje. Znači stavljamo malo ove, malo ove. Ove u stvari je ono za poliranje, a ovo je obična pasta za zube. Tako da pola pola. Ovako nekako. I zube uvijek peremo zajedno. Šta? Kažem, i zube uvijek peremo zajedno. Da. Znači ovako malo ovo. I preko. Watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Ovo je ozasept, naravno ne nosimo na putovanja full pakovanja, ali zubi se moraju ispirati. I da, nikad ne ispiramo zube sa vodom, sa česme, pogotovo kad smo na nekim ovakvim destinacijama kao što je na primjer Egipat i tako, što god da je dalje. Da. Da, uvek koristimo flaširanu vodu. Žive. Sljedeća stvar je definitivno nešto što nije već dugo u mojoj rutini. Maja stvarno kaže, imaš 32 godine, vreme je da malo neguješ svoje lice i zato. Maska za lice, ovo je maska za muškarce i ono što je za nju interesantno to je da omekšavi bradu, tako da ovaj... ima soli. Kao da nisam dovoljno soli danas. Ali okej. Okay. Znači, revitalizing sea salt extract. Dobro. Sajko, slavi čovjek. A ja ću da probam ovu heating masku, nisam probala do sad, tako da nema pojma šta će da radi, poenta je da bi trebalo da koža bude mekša, normalno. Ja sam ovo probao. Nekoliko puta. Ja nisam, ja. Ovo sad prvi. I ja, šta je super, ovo stoji samo 3 minuta, znači nema potrebe dugo da se... Ja u principu imam malo živaca za sve te stvari. Da. Znači sve to što traja malo duže, nemam ti ja kad. Pazite kako ovo izgleda. Kao maska, film. To keep you away from my mind, and I tell you this ain't no lie, but I done my best to find someone new to give all my time, but all I wanna do is rewind. Pošto se moja maska ispira, ja stavljam i klasične kreme. Znači imam prvo ovo za ove moje fine podrošenke, koji su, pa, mislim da ih je nemoguće se riješiti u trudnoći, ali dobro ide. Pa ne mora da mi bude suva koža. I drugo isto. I Sephorine kolekcije. Od maksimalno prirodnih sastojaka, dakle ovo je 96% prirodnih sastojaka, a ova krema je 97%, eto. Znači, samo prirodni sastojci, inače... ništa drugo. To je to. Sad treba da idem da sušim kosu. Sljedeća stvar je sušenje kose. Meni je kosa očajna, pa pokušavam kao malo nešto da uradim sa njom. Ali ovo je Mystic Oil, znači, apsolutno ništa mi ne pomaže. Koliko god da se trudila, ona je suva, tako da u principu do negde februara, marta, verovatno ništa s njom neće se desiti, osim što se nadam samo da neće skroz da otpadne. Sve živo. Sala i dalje čačka mobilni. Sala. Može. Pojavi se. Da, pa... E, gledam Facebook, znači, ljudi... Ja, majke mi, znači, što mene moj face nervira, ja, znači, ne znam što da vam kažem.
Kad vidim šta moji prijatelji objavljuju, znači, najviše od svega što me nervira. Ja ću sad to da kažem, pa makar mi se obilo glavu. Znači, najviše što me nervira, to je ovi što objavljuju dele, odnosno slike Ostroga i napišu Amin, Bog nam pomogao, jer su ovi iz Ostroga kao podelili neku sliku i napisali kao podelite ovu sliku i napišite u komentarima Amin, ako želite da vašoj porodici bude dobro, da svi budete zdravi. I onda oni krenu da dele Amin, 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 Amin. Da pišu stvari i da dele te slike. A onda ovi drugi, kao, podelite ovu sliku i Lidl će vam dati 10.000 dinara. Ono uopšte nije Lidl, znači samo mole za taj share i onda posle promeni ime stranice i prodaju. Pa mislim, ljudi moji, zašto ste mi prijatelji na Facebooku, ja ne znam. Ne znam, ja nijem tako prijatelji. Šalim se, ja sam sve ljude poblokirala. Da, mi Face isključivo koristimo za privatne stvari. I to ono baš privatno privatne. Ja ne koristim ni za što. U principu mene je teže naći nego Obama. Znači ja se tipa nikad ne javljam na telefon, na Viberu odgovaram posle 4-5 dana. Mailove uopšte ne otvaram. Znači, ljudi, jel vi meni verujete da se, koliko puta se desilo da ja odgovaram na mail koji je poslat njoj, samo promenim potpis dole? Da. Znači, kao ako se neko, ako neko njoj piše mail, ja kažem, evo, odgovori ti, i onda uzem odgovor i napišem. Pa da, je. Srdečan pozdrav, Ana Marija. Znači, noćna rutina nam se klasično sastoji od toga što ja kažem, sad je tu, radi to, radi to, da. Radi to. Ali ne, to je tako od uvijek, nije samo ovo jutro noći. Da, još jedna stvar, inače ranije sam uvek sušila kosu, tako što je zabacim ovako napred, pa onda sušimo sve to, nema uveća emisija, tako da to je tek za jedno do meseca. Ovo je definitivno novi ritual, odnosno novi, traje tek nekoliko meseci. Na putovanjem ili ne, mažemo kremu protiv strija, ali tako je. Da. Mislim, nije da sam se ja nešto ranije borila protiv strije, ja sam ih imala, ali ovo je uspjela da ih izbriše. Ili se meni samo koža raširila, to ćemo vidjeti za 2 meseca. Da. Pa dobro. Ovo što čujete ovu muziku, to je terapija. Prespava. Prespava. Šalim se to, ovaj puštamo bebi. To jest, Maja stalno pušta bebi neku muziku. Pogotovo dok se mažemo, jer onda je najviše aktivna i eto, to je to. Da. A i mi se tamo napustimo pred spavanje i onda samo... Ima li je? Baby, jesi tu? Tata ovdje. Tako sajko stalno govim. Tata ovde. Užas. Kako to zvuči? Kako da je učarana kugla, eto ona. Jao, Bože. To je to što se tiče naše noćne rutine. Ajde, laku noć. E pa za malo da zaboravim, hvala što ste gledali ovaj video, obavezno ga lajkujte. Prijavite se na naš kanal i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao! Ćao!